pronađemo. Hajde, Spike. Moramo da uzmemo elemente harmonije i nađemo ostale. Slećemo! Hvala nebesima. Nadam se da znaš da obično ne bismo dirali tvoje knjige bez dozvole. Slatka zemljice, slatka, preslatka zemljice. U redu, shvatila sam, moram da vežbam latenje. Ne znam da li si primetila, ali večita šuma je ono kao malkice van kontrole. Izgleda da si ipak na kraju nešto i propustila ovde u Ponyvillu. Ali ti možda već znaš šta je uzrok ove propasti? Da li te je princeza Celestija poslala da to što brže rešiš? Ne baš. Vidite, princeza Celestija, pa ona i princeza Luna su... One su nestale! Ne znamo ko ih je odveo, ali imam osjećaj da će nam trebati elementi harmonije da ih pronađemo. O da, baš kao nekada. Buja! Rekla sam vam da će nas elementi zauvek povezivati. Sada još samo da smislimo ko su loši momci da bismo mogli da spasimo Celestiju i Lunu i da sprečimo da Ekvestrija postane hrana za biljke. Neki predlog? Ja baš ništa nisam našla u knjigama koje sam pregledala. Upsić, ovo sam preskočila. Poludan, polunoć. Čudne vremenske prilike. Biljke van kontrole. Mislim da sam počela da shvatam ko nam je protivnik. Zimska završnica, Twilight, znaš da je princeza Celestija rekla da treba da me upozoriš pre nego što me prizoveš pomoću te čarolije koju ti je dala. Ako nisi primetila, bio sam usred jednog živahnog kupanja. Dosta! Oslobodi princezu Celestiju i princezu Lunu i zaustavi napad večite šume. O čemu ti tu uopšte govoriš? Ne igraj se sa nama, Nesklade. Znamo da ti stojiš iza svega ovoga. Nemojte da me pogrešno shvatite. Oduševljen sam kako ste uredili mesto. Ali nikako ne mogu da preuzmem zasluge za to. Promenio sam se. Zar se ne sjećate? Da, kako da ne? Vidi se napukli otisak tvojih kopita na ovome. Morate znate da mi je samo jedno kopito napuklo. Takve optužbe. A ja sam mislio da smo prijatelji. Ne glumataj više, druškane. Sad si naš. Dame, nedužan sam. Zar bih vas lagao? Da! Možda? Pa onda izgleda da smo dospeli u ćorsokak. Govorim vam istinu, a vi mislite da lažem. Šta dobri prijatelji kao što smo mi rade u ovakvoj situaciji, princezo Twilight? Inače, čestitam na unapređenju. Zaslužila si to. Ja kažem da ga pretvorimo u kamen. Ja se slažem. I ja. Ne možemo to da uradimo. Šta ako on stvarno govori istinu? Pa konačno! Jedan poni koji sumnja u sve ovo. Možete mnogo toga da naučite o prijateljstvu od moje drage prijateljice Shutterfly. Fluttershy. Da, kako god. Ako ti nisi odgovoran, pomozi nam da otkrijemo ko jeste. Valjda bih i mogao, ali posle ovog